скучило. Кружный ток. Третий кружный ток. А що ти деко завершив то? Па не знаю, има дюжностно. Има шахти. О, там шта копе? То си измешта овај стара бандера. Бандера? Да, као таму што си измешта. Татари се ради. Da se izmešta ovaj stup. Tako je ovaj dečko rekao. Kružni tok je krenuo. I ovo što je već urađeno. Ostrugano, strugano je ovaj asfalt. Još neke sitnje radnje i asfalt, ali pretpostavljam da neće asfalt dok ne završi kružni tok, pretpostavljam.